Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača. Vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Užicu, završio je glumu na Akademiji umetnosti u Novom Sadu u klasi profesorke Vide Ognjenović. Član je Narodnog pozorišta, ostvario je veliki broj uloga u pozorištu i na televiziji. Trenutno ga gledamo u hit predstavi pozorišta na Terazijama Zona Zamfirova i jedan je od članova žirija reality show programa Ja imam talenat, a on će nam reći nešto više o tome. Gost 30 minuta, glumac Ivan Bosilčić, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Dejan. Mislim, konačno te imam u emisiji i sećaš se da smo nekoliko se puta čuli i dogovarali kako da izvedemo da prosto budeš moj gost i hvala ti na tome, uspeli smo. Hvala tebi na pozivu, mislim da gledaoci znaju, nije to da smo se dogovarali u roku od mesec dana, nego u roku od dve godine. Ja mislim da su bile dve godine, ali dobro, znaš što, bio sam strpljiv i konačno te imam u emisiji, to je dobro. Hvala ti za to. Neki zamere, neki ne razume, ali ti si od onih koji... Eto, ja sam bio strpljiv i uporan, znaš. E sad, krenemo sa onim što je najaktuelno i tako volim da krenem nekako sa mojom emisijom, Zona Zamfirova i... Zaista hit predstava i jedan podatak koji je bio sad pre neki dan da je 5000 ljudi nešto čekalo za karte uopšte. Prošlog vikenda, da. Prošlog vikenda, je li tako? Da. Pa to ovu predstavu malte ne diže na nivo pozorišnog fenomena u trenutku kada su pozorišne sale poluprazne i kada je produkcija tako smanjena i kad se za kulturu izdvaja tako malo novca koliko se izdvaja iz budžeta. Moram ti kažem zašto je to. Zašto stvarno mislim da je Zona Zamfirova jedna fantastična predstava. Ona se razlikuje po temi, razlikuje se po podeli, u autorskom timu, minimalno od ostalih predstava. Naprimer, Kokan Mladenović koji je režirao Zonu, režirao je i Chicago i Maratonce i to su sve bile odlične predstave, ali ovoga puta smo po prvi put, možda kako ja radim u teatru za ovih 10 godina, imali dovoljno vremena. Često nama vreme možda bude neprijatelj, a mi smo za Zonu imali pa više od 6 meseci. I kad je to sve leglo, kad se to sve skrčkalo, kad je izašla premijera, onda je to bilo ne po prvi put, ali onako, onda je to bilo retko dobra premijera. Retko, onako kako bi trebalo svaki put. Malo nas guraju, znaš, na te pokretne trake, ubrzano vreme, imate mesec i po dana, imate 12-15 proba. To je naš najveći neprijatelj. Nama samo treba vreme da nam se ideja dobro slegne i da je dobro iznesena. A znam da ste onako, čini mi se, onako, baš ste radili na predstavi i, mislim, zahteva veliki broj ljudi je uključen u projekat. I baš kad smo pričali ti i ja u vezi Zone Zamfirova, čini mi se da si onako pričao, si ponosan na to što si uradio. Jesam. I onako, čini mi se, i voliš da ga igraš, jel da? Stvarno jesam, pa prvo zato što je, opet ti kažem, imao sam dovoljno vremena da bezbedno izađem na premijeru, bezbedno u smislu komotno. A s druge strane, to je možda jedna od najboljih uloga koju sam dobio do sada. Jel da? To je možda uloga kakvu priželjkujem na televiziji. Aha, dobro. Znaš, takvog dijapazona, takvog bezobrazluka, takvog i šarma i opasnosti i onako svega. I mislim da se takve uloge retko dobijaju. Da. I čini mi se karakter i lik je u stvari super za igranje. Jeste, baš je dobro. Od duhovitosti do drame. I muzički vrlo neobično, onako. Tako da, stvarno, od srca preporučujem ovu predstavu. Nije ovo još samo jedna reklama. Znači, mi moramo svoje projekte da reklamiramo. Ja pozivam gledalce da ako slučajno, ne znam kako ćete doći do karte, do duše, ali ako slučajno možete doći do karte, znači, Zona Zamfirova, pozorište na Terazijama, režija Kokan Mladenović i tu su još Nebojša Dugalić, Ivana Popović, Danica Maksimović, tako Sloba dalje. Stefanović, Sloba Ivana Knežević, Ana Radivojević, još mnogi, da. Velika ekipa. Ja, moram ti kažem šta sam rekao na konferenciji za štampu. Ajde. Stvarno, mislim da to najbolje crtava moj stav prema Zoni. Žao mi je što neću moći da gledam ovu predstavu. Zato vi iskoristite tu priliku.
Iskoristit ćemo. Iskoristit ćemo je sigurno. Dakle, zona Zamfirova. E sad, da li je, to je ona informacija, idemo ovako, Gloria koja se i dalje igra na repertoaru, ja sam je gledao prošle godine, isto da prosto kažemo gledalcima gde u stvari publika i može da te vidi, sem zone Zamfirove, to je Gloria, Cigani lete u nebo, jel tako? Skoro smo imali 200. predstavu, to već postaje kultni beogradski musical. Jel tako? Imamo Don Krsto, koji je u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, Mir iz kiše na Balkanu, koji se trenutno ne igra, ali je još i dalje na repertoaru, Kanjuš Macedonović na velikoj sceni Narodnog pozorišta, i imamo, gde si sad nedavno uskočio, čini mi se mala scena je u pitanju, Zli Dusi, i ponovo igraš sa Igorom Đorđevićem, koji je tvoj onako drugar, stari drugar. Kako to izgleda? E, baš je dobro da ti kažem. Ja sam sa Igorom, Igor Đorđević je mladi prvak Narodnog pozorišta, zasluženo. Glumac koga od skoro mogu i da vide skoro u svakom televizijskom projektu. Ali to je jedan raskošan pozorišni glumac, zaista. I već se na akademiji, pošto smo mi klasići, što bi žargonski rekli, kolege sa klase, već se na akademiji vidjelo da će to biti onako, budući nosilac repertoara nekog od naših pozorišta. Mi smo ovih godina radili, sporadično, radili smo Don Krsta zajedno, ali nismo imali nijedan susret na sceni. U Kanjušu malte ne prođemo jedan pored drugog. Nekada davno smo imali u Milevi poneki kontakt, ali moram da priznam da sam dugo priželjkivao da se baš dobro sudarimo na sceni. I eto, ostvari mi se želja u Zlim dusima u Dostojevskom. On igra Stavrogina, ja sam u ulozi oca Tihona zamenio privremeno kolegu Slovu Beštića. I to se pre neko veče izvelo na maloj sceni i da ti kažem, mnogo mi je prijelo. Jel tako? Baš mi je dosta. Koliko vremena ti je trebalo uopšte da uskočeš u... Pa, ja sam se dugo spremao, konkretno smo imali par proba u samom prostoru, ali ja sam se više od mesec dana spremao, jer sam želeo da proučim uopšte štivo i da, makar igrao i jednom, makar zamenio kolegu samo za tu predstavu, da onako imam osjećaj da je pamtim. Ne, vrlo je to komplikovano, zato što je, znaš, treba ti malo vreme da uđeš u to, prosto i tekst je onako... Jeste, pogotovo što su oni Dostojevskog dugo radili, oni su to radili 8 meseci tu predstavu. Tako da sam ja instant to onako, da kažemo, savladao. A moram ti kažem, predno 2,5 godine, Igor i ja na nekoj neobaveznoj situaciji, i on meni kaže da je dobio da igra Stavrogina, u Zlim dusima, ja kažem, jao čoveče, vidiš, ja sam dobio ovom Gloriju. Na Terazijama igram Don Jerea, ali tako bi volao da smo zajedno u tom Dostojevskom. I? I evo. Tako i bi. Odlično. Makar na jedno večer. Pa makar. Veruj mi, meni dovoljno. Hoćeš igrati još? Pa vidjet ćemo kako će se razvijati okolnosti. Slobo Beštić je trenutno na nekom putu u Nemačkoj. Ja sam ga privremeno zamenio. Vidjet ćemo. Možeš te igrati jedan na jedan. Ko zna, možda budemo raditi nešto novo. Pa nikad se ne zna. Da, nikad se ne zna. Član si Narodnog pozorišta. Da. Čestitam ti. Hvala. Čestitam na tome. Kako je došlo do toga? Šta je... Pa... To je onako činilo, to je relativno skoro bilo, tako? Jeste, to je od ove sezone, od oktobra 2012. Pa, znaš šta, malo ko zna da sam ja, ne mogu kažem karijeru, a svoj glumački put počeo upravo u Narodnom pozorištu. Kada smo diplomirali, profesorka Vida Ognjenović je u Narodnom pozorištu režirala Mileva Einstein, gde je bio veći deo moje klase. Onda je plan Nacionalnog teatra bio da određene ljude zadrži, jer smo se dobro dokazali. Tada bi zaposleni Igor i Nada Šargin, Sena Đorović, Neša Radović, Jelena Helci i tako dalje. To su moje kolege sa klase. I, međutim, sticajem okolnosti, ja sam tada dobio neku televizijsku ponudu i rešio sam da malo... da malo odem dalje. Po svojoj radoznalosti, svom avanturističkom duhu, otišao sam dalje. Snimao sam na televiziji, došao sam do pozorišta na Terazijama, Slavije, Jugoslovenskog dramskog, i u jednom momentu sam se malko i zabrinuo. Znaš, ono kao, da li je tu šansu trebalo iskoristiti tada? Da li će mi se ukazati kad više? Međutim, direkcija Narodnog pozorišta, bez obzira da li se upravnici smenjuju, da li su vlasti, istina je bitno, očigledno prati glumce. Prati, gde god bili, šta god radi, šta god snimali, prati. Tako da sam ja ove jeseni dobio poziv, kome sam se sa zadovoljstvom odazvao
I mnogo me obradovalo što su mi kolege rekle, dobrodošao nazad. Dobro, i to je znači, to znači da se neki sećaju. Kao iz reklame, dobrodošli da. Narodno pozorište. Iako sam ja da igrao baš male uloge, stvarno, znaš, da se ne lažemo, igrao sam alterne statiranje, ali neki su i to zapamtili. Uh-huh. Tako da, ovaj, radujem se jer u pozorištu Terazijama i svim drugim pozorištima meni je ostao ceo repertoar. Uh-huh. Tako da, mislim da se moj put samo proširuje, pa da, vidjet ćemo. Da. Ne, ja čestitam ti na tome, to, prosto onako u glumačkom negde svetu je bilo negde, su već tebe gotovo povezivali sa pozorištem na Terazijama, da. Zato je to ta vest prelaska u Narodno pozorište i u osnovu, bila onako, malo. Bila onako o, šta se desilo, ali prosto je... Očigledno je to smišljeno i planirano i procenjivano duže vreme, tako da, ja lično smatram da je to došlo u pravom trenutku, ovaj, bitno je samo napredovati. Tako šta kaže Meryl Streep? Kad sam pitali pre neku godinu... Šta kaže, pošto ja volim? Pre neku godinu proglase je za najbolju glumicu sveta. Što jeste. Da, jel se slažem? Slažem, potpuno. Apsolutno. Ovaj, i njena izjava na tu temu je bila ne priznajem da postoje najbolji i oni koji to nisu, da postoje dobri i loši u svetu glume. Postoje samo oni koji napreduju i koji to ne čine. Tako je. Tako da, ovaj, tačka, to se ne odnosi samo na glumu, to se uopšte odnosi na svaku, i na ličnost, i na posao. Tako, upravo to, i ne. Nek to bude zaključak ove priče. Slažem se. U svakom slučaju, ja ti čestitam na tome, na prosto očekujemo sad neki novi, neko drugačiji, čini mi se, repertoar od tebe, nego što smo, čini mi se, navikli godinama. Pozorište na Terazijama i dalje si tamo onako aktivan i dalje radiš mjuzikle i ja, jedno, onako, kada si krenuo uopšte da se baviš glumom, jesi imao na umu to da ćeš karijeru u stvari krenuti sa velikim mjuziklima i velikim projektima vezanim za pozorište na Terazijama? Jesi to negde imao, jesi to negde volio ili si to slučajno dogodilo? Nisam imao ništa na pameti. Znači, samo sam želeo da radim, da se igram i da upoznajem ljude. Moram priznati da sam paralelno, kad sam iz Novog Sada, vikendom sam dolazio u Beograd i paralelno sam išao u Narodno pozorište i u pozorište na Terazijama da gledam predstave. Mm-hmm. I tada sam po prvi put video neke svoje kolege na sceni i čuo prvi put kako glumci kod nas pevaju, kako izgleda zapravo mjuzikl. Iako sam gledao, sjećam se, prvi mjuzikl koji sam video je bio Violinista na krovu, u kojoj glavnu ulogu igrao Zafir Hadžimanov u Novom Sadu i to sam gledao 18 puta. Iako tad nisam imao u sebi želju, o Bože, ja bih voleo ovo. Očigledno da je moja fascinacija tim žanrom i tom izvedbom bila presudna da dalje odem u tom pravcu. Opet, znaš šta je još navodilo na tu stranu? Ja sam preko 16 godina igrao u kulturno-umetničkom društvu. Uh-huh. U Užicu, 2,5 godine u Akademskom kulturno-umetničkom društvu Sonja Marinković u Novom Sadu. I prosto ja sam imao u sebi tu ti kondiciju. Ti si sa folklorom krenuo? Potrebu, znaš. Kažem, to je ono na nivou sporta, ne zoveš. Da. Tako da, sve to kad se ukrstilo, došao sam na audiciju 2001. godine u pozorište Terazijama. Tad su primili većinu ljudi koji trenutno nose repertoar, izvanrednih glumaca, pevača. I tako krenuh u svet mjuzikla, ali paralelno sam imao izlete u dramu, onako neprestano, melodrama, mm-hmm, drama, komedija, tako da je bilo od svega pomalo i to je možda moja najveća sreća. Mm-hmm. Morate kažem, moja najveća radost jer sam održavao kondiciju na svim poljima. Rebeka, mjuzikl Pozorište Madlenijanum u režiji Nebojše Bradića, i to je relativno onako jedna nova, novi mjuzikl. Igra se širom sveta, ja mislim da je trenutno se priprema i na Broadwayu i bit će uskoro i tamo. Kako ti izgleda Rebeka? Ovaj, kako je uopšte taj proces rada bio i prosto ja, onako, čini mi se vrlo, vrlo kompleksan, čini mi se. Vrlo. Mjuzikl. To je možda, ne možda, nego to je svakako nešto najteže u žanru mjuzikla što sam radio do sada. Mm-hmm. Zamisli ti da sam ja bio u Beču 2008. godine na sajmu knjiga, nešto sam radio i dobijem slobodno veče i odem da vidim repertoar bečkih pozorišta i vidim da se u Rojmon teatru igra Rebeka. Za mene u tom trenutku nepoznato pozorišno štivo. Da li je to ono po Hitchcockovom filmu, šta li je to? Odem ja i zaprepastim se. I tad se upoznam sa muzikom Silvestera Levaja,
I kupim sav materijal, DVD, program, sve donesem u Beograd, krenem da pričam ljudima o tome, to je trajalo na 2 meseca, fascinacija tima i ode, živo dalje. I prošle godine u maju zovu iz Madlenijanova, kažu da raspisuju audiciju i da me pozivaju na audiciju za Rebeku. I kažem, dobro, mislim, ovo su već neke koordinate, ajde da vidimo to. Odem, dobijem ulogu Maksima de Wintera, iako moram da kažem da sam se zdvomio između uloge Bena, koja je jedna mala, ali jako dobra uloga, Nebojša Bradić i upravo Madlenijanova i Silvester Levaj su odlučili da mi daju tog protagonistu, koga je u filmu Hitchcockovom igrao Silvester Levaj. I možda najkomplikovanija muzika, najteži muzički komad je upravo na tom glavnom muškom junaku. Kića Gojković kao Mrs. Danvers sa fantastičnom, raskošnom muzikom u svojim rukama i svom glasu. To divno radi. Nataša Marković kao Mrs. Van Hopper i Snežana Jeremić i Branislava Podrumac u ulozi ih, ja, glavna junakinja koja pripoveda celu priču. Ono što je, tu su još Zafir Hadžimanov, Zoran Leković, Tušica Novaković, Dejan Lutkić i, joj, setit ću se do kraja ovog razgovora ako sam nekog omanuo, ne me zamere. Neobično što je ovo musical thriller. Moram ti priznati da sam ceo ovaj proces, dok smo radili, čekao da vidim na kraju da li će to zapravo da profunkcioniše. Imao si onako, čini mi se. To mi je bio izazov. Nije zavisilo samo od mene, najviše je bilo na Nebojši Bradiću. Ali mislim da trenutno ne postoji bolji čovjek na temu trilera u pozorištu od njega. Jel kao da? Što na televiziji ne postoji niko, mislim, kako to da kažemo, niko... Se vodi računa što ćeš reći. Znaš, na imici sam. Ali mislim da, što se mene tiče od svih reditelja kojima sam sradio, najbolje sam radio triler sa Miroslavom Lekićem. Jel tako? Znaš. Tako to postoje ljudi u svetu režije koji intrigira baš taj žanar. Da. I na premijeri se već vidjelo da je Rebeka kao musical thriller i te kako profunkcionisala. Tako da musical ne mora da bude vodvilj, ne mora da bude buka, ne mora da bude široko, veliko, grande. Može sve da se glumi filmski, da muzika donosi tu jezu i možemo da pozovemo. I to, i možemo. Ajde, hoćeš ti, hoćeš ja da zovem. Izvoli. Evo, zovemo gledalce, znači Rebeka u Madlenijanovu. Volio bih da pričam, ja sam siguran da nemaš ništa protiv toga, Jasmina Stramputici. I onako, tvoja karijera je vezana za tu predstavu, mislim 10. sezona, je li tako? I moram reći, znači Ljiljana Lašić i Rada Đurečin. I onako, prilično volite da igrate to i mislim da ste obišli celu i Srbiju i svuda ste Evropu i svet, sa ovom predstavom. Jel Jasmin i dalje na Stramputici ili šta? Jasmin je na Stramputici, ali mi kao ekipa nismo, idemo pravo i tekako. Pravo u pozorišnu istoriju. Šalim se. Mislim, ne šalim se, stvarno to mislim. Jasmina Stramputica igra već 10. sezonu, to je jedna od prvih predstava koje sam uradio u Beogradu i na moju veliku sreću tad sam upoznao Ljiljanu Lašić i Radu Đuričin, za koje mogu da kažem da su odgovorne za moje pozorišno vaspitanje. Naravno, pored svog znanja koje sam dobio od Vide Ognjenović i svih svojih profesora. Moje školovanje se vrlo aktivno nastavilo u klasi ove dve izvanredne glumice. Princip koji smo imali te prve sezone, kome su oni mene naučili, da posle svake predstave popričamo malo, izanaliziramo šta je to bilo dobro, gde smo malo skliznuli. Potpuno jednako, bez obzira što se generacijski iskustveno razlikujemo. Bar, svako ima pravo sve da kaže. I to je našu predstavu mnogo unapredilo, održalo i mene svaki put i razgovori podsete da bi kad god mogu sa svojim kolegama ostvario tu vrstu kontakta. Da se ne rasturimo odmah posle predstave kao da se ništa nije ni desilo, da smo nešto rutinski odradili. Da iskoristimo taj moment, da malo vidimo da li smo kreirali, šta smo iskreirali, da li možemo još bolje. I mogu da ti kažem da uspevam u tome. Uspevam taj princip da prenesem, kolege vole da kažu da sam nekad i malo previše žustar u tom držanju predstave, održanju, ali ipak na kraju uživamo da porazgovaramo o svemu tome. Ali Jasmina, sa Jasminom smo bili
u stvari možda bolje da kažem da nismo bili. Da, da, ja mislim da je lakše. Na severnom polu ali i južnoj Americi. Bili smo svuda i svugde su nas razumeli. I te kako, iako smo svaki put na srpskom govorili. Ozbiljan komad Ljiljane Lašić, koja je sve priznatija i poznatija u svetu pisaca drame, dramaturgije. Voleo bih i sugerišem je često da napiše nešto za televiziju, jer mislim da upravo njenog jezika fali na malim ekranima. Inteligentno, ali često filozofski, britko, da, oštro, a duhovito do besvesti. Da, da. Znaš, slažem se. Od smeha do suze. Ona je bila znači, gošća kod mene, znaš, i onda je pričala... Znam, gledao sam da... da znaš sam. Pričala je o predstavi i zaista onako je... ponosna je. Ponosna je na tekst i jeste. Ponosna je uopšte na podelu i na tebe i, ovaj, i zaista onako, čini mi se, puna je reči hvala, čini znači, mi se za tebe. Tako da... Molim te, znaš šta ti sad radiš, te talent, radiš te serije, molim te, nemoj da odeš sad, nemoj da nas ostaviš. Ljiljo. Gospođo Lašić, meni je ova predstava potrebna, tako. Jer me uvek podsjeća na ono kako treba da bude. Tako. I dobro, Bogu hvala. Svaki put isto. Nećeš da pobegneš, nećeš. E, dobro. Svaki put isto. Dobro je. Znači, gledat ćemo mi Jasmina Stramputić još jedno... Nadam se. Još jedno 10 godina. Da Bog da zdravlja pa da bude. Eto. Barem toliko. Barem toliko. Eto, to ti želim. Jedna od najgledanijih, čini mi se, reality TV programa, show, jeste Ja imam talent. I ja sam... prošle nedelje gledao i moram ti priznati i onako gledam vas koji ste u žiriju, nije vam lako. Nije lako izabrati najbolje, zaista puno talentovanih ljudi i zaista onako jedan spektar onako svega i muzičara i plesača i mislim potpuno fenomenalno. Kako si se uopšte snašao u toj ulozi? Da ti kažem, nije lako. Ali zato smo i tu. Zato što to ne bi mogao svako. Svako po svojoj kompetenciji. Ja sam, eto, kao bivši igrač i neko ko je radio sa puno koreografa u pozorišnim terazijama, od klasičara do brejkera, mislim, ono, sve žanrove sam probao i vrlo uspešno sam vladao. Fokusirao sam se malo na ples ove godine. S druge strane, noseći muzičko iskustvo iz rada na terazijama i poznavajući mnogo ljudi iz sveta muzike. Da. Da, da, da tako kažemo. Mogu da kažem da sam poznavalac i malo i konzument te sfere. I s druge strane, kao aktivno kao glumac i tekako imam intuiciju da vidim ko stoji na sceni, ko radi i tako dalje. Isto se odnosi na Natašu, ona iz svog ugla, Tasa iz svog muzičkog ugla. I vrlo mi je ugodno u ovom sastavu žirija. Za mene je ovo najuzbudljivija sezona jer je gledam iz prvog plana. Do sad sam ovaj show program gledao uvek iz... I sa kanabom se dignuti nogama, što bi ta se rekao, u pantoflama. U pantofla, tako da nije, ima vrlo onako napetih situacija. Ta prošla epizoda je baš bila onako napeta u smislu da smo tako bili tužni što su propozicije šova da od 8 takmičara prođe dvoje. Jer je, znaš, ono kao 6 izvanrednih ljudi izlazi iz šova. Ali ne zaboravimo da je nekad dovoljno da se samo pojavite na televiziji. Dobro, to je da vas ljudi vide, prepoznaju i da vas saradnici kontaktiraju. Za primjer, uvek uzimam Jennifer Hudson. Da, koja, to je obična priča. Koja, majke mi, uvek, znaš, i često nemam priliku da razgovaram s kandidatima, ali kad bih imao, rekao bih ovo, da ona je osvojila neko treće ili četvrto mesto na američkom idolu. Ne, sedmo. Sedmo! Na američkom idolu, sedmo mesto. Sedmo mesto uz obrazloženje da nije dovoljno dobar vokal i ostalo. Da. Nakon toga dobila je jednu od glavnih uloga u Dreamgirls, u filmskoj verziji čuvenog brodvejskog mjuzikla, i dobila Oscara. Pored čuvenih glumaca i čuvenih pevača dobila Oscara. Tako da je za sve to samo početak. Tako. Znači, za svako ko je zgazio na sceni, početak preispitivanja, da li je to za tu osobu, da li možda izdrži svetla, tenziju, da li ima glasa da peva u tim okolnostima, svira, igra, šta god, da se izrazi. S druge strane, to je početak upoznavanja s publikom, reakcije od strane publike, komentara i tako dalje. Tako da smatram da je ovo jedan koristan show program.
kao član žirija zaista uživam, zato što imam prilike na jednom mjestu da vidim toliko talenta, a ovo podneblje vrca stvarno od talenata. Najozbiljniji rudnik talenata. Ovo je čini se jedan od programa gde zaista imaš, publika ima prilike da vidi koliko smo u stvari talentovana nacija. Ma niko ne može da kaže. Mislim, ovo je jedan show koji stvarno možeš da pokaže sve oblasti, umetnosti i ne znam čega. Ovo je jedina stvar koju zaista možeš da vidiš. Koliko stvarno ima. I što sam duže deo tog showa, sve manje mogu da rečima iskažem to što imam. Stvarno savjetujem ljudi da pogledaju i da se sami uvere i da osveste da to nije nikakav zbir nekih školovanih ljudi koji su došli, vežbali i ostalo, nego da su to ljudi koji su uzeti iz naroda, da su to slučajni primerci. Da. Da je to svako treći od nas. Da su to pekari, da su to rudari, da su to neki studenti koji se našli pa igraju, da su to stomatolozi koji pevaju. Znaš, ne zaboravimo to, nije to nekako obična okolnost, moramo da budemo svesni da bi više cenili sebe. Više cenim sebe od kad vidim te ljude, sebe kao pripadnika ove zemlje. Bravo, super, ja slažem se skroz. Reci mi, teško je u Srbiji reći nekome koji misli da je talentovan za nešto, teško je mu reći ne, nađi nešto drugo, radi nešto drugo. Koliko je tebi bilo teško da zaista onako iskreno pogledaš nekom ga u oči i kažeš nisi za to? Ja mislim da je tu formula negacija plus motivacija. Mm-hmm. Znači, ako nekome moraš da kažeš da nije za to, da ga i motivišeš. Mm-hmm. Motivisati nije teško, jer svejedno smo se dobro zabavili i sumnjam da je iko od kandidata otišao nešto silno razočaran u život i sebe i ostalo. Svako je dobio ono što je tražio, iskren sud. I u krajnjoj liniji, to je samo jedno takmičenje. Jedno od. Audicije su na sve strane, takmičenje su na sve strane. Mislim, ne moraš ni da odeš na takmičenje da bi znao da li jesi, da li nisi. Možeš to da probaš pred petoro ljudi. Tako da, nije mi bilo ugodno, ali mi, znaš, nije bilo teško, bilo iskreno. Znaš, objektivno sam uvijek govorio kad je ne. Iako publika ima utisak da nisam nikome rekao ne, jesam. Mnogo ljudi od mene dobilo ne, ali niko nije otišao uvređen. Jer smo odmah raščistili da je to, da smo svi tu zbog te osobe. Imaš možda neki primjer da si se kajao, da si rekao, joj, nisam. Jesam, da. Jesam, vidjela je publika to. Bio je jedan izvanredan mladi pevač iz Smedereva, mali Igor, kome je moj glas bio presudan da sam rekao ne. Međutim, kažu producenti da je to prvi put u istoriji talenta da je neko promenio odluku. Ja sam morao da zaustavim snimanje i zamolio sam ga da se vrati, da promenim svoju odluku, jer je on meni bio apsolutno da. E sad, šta se tu desilo u mojoj glavi, u mojim emocijama, to uopšte nije bitno kakva je to bila, nije bila nikakva kalkulacija, nego samo... Prosto taj prvi utisak, jel da? Mislim... Stvarno ne znam šta je bilo. Zato sam morao to da ispravim, zato što nisam znao. Kad znam šta je, da, nema ispravke. Ovdje ne znam šta se desilo, to sam ja rekao ne. Zato je bilo stop, kad. Oni su toga malo napravili show, ali to je bilo najiskrenije. Moje, ne pred nacijom, ne pred producentima, publikom, nego pred tim dečakom od 12 godina, ja sam čist. Ja sam rekao, momčino, za mene ti pevaš bajno. Nije bitno šta će dalje biti. Moram da se nadovežem sad na temu. U talentu, u stvari, znači, ne znam da li je vreme sad da pričamo o tome jer je takmičenje u toku, ali u stvari neće ovo ništa poremetiti, svejedno. Ove godine mislim da su najviše... Najviše je odbijeno pevača. Zato što se ove godine najviše pevača prijavilo. Mi stvarno nismo znali ko bolje peva od svih tih ljudi. Svih žanrova, od džeza do izvorne muzike, to je onako, baš smo bili u ozbiljnom zbunu. I na kraju smo morali da se oslonimo na propozicije takmičenja. Po propozicijama manje od polovine mogu da budu pevači. I tako i bi. Žao mi je što
je gomila izvanredno talentovnih ljudi na temu pevanja nije ušla u polufinale, ali ipak to je show. Ja imam talenat koji obuhvata sve vrste talenata, a ne samo pevački. Sticaj okolnosti da je ove godine bilo najviše ono, izvanrednih glasova, ali ja u te ljude ne sumnjam. Zato što će oni sa takvim kvalitetima i takvim darovima i tekako naći svoj put. I tekako uspeti, jeste. Između ostalo, evo, kad spomenješ Aleksandra i Nemanja su bili, Aleksandra, to je, oni su prošli glasovima publike u stvari i ona je fenomenalna. Jeste. Ona je potpuno fenomenalna. Dok ste vi glasali za ovaj hip-hop grupu koja je prošla i tu ste negdje napravili tu onako balans između da. Toga. Tako da, a i oni su isto... Puno se raspravlja o tome, znaš, baš se raspravlja, ali... Uvek će se raspravljati kad neko mora da otpadne. Uvek. I publika i mi bi voljeli da možda prođe 8, a ne 2. To je tačno. Znaš, i nas je bolelo ta cifra. Obećao si na početku da ćeš biti strog, ali pravičan. Da si uspeo u tom. Jesam. Jesi? Jesam. Dobro, to je važno. To je važno da si uspeo. Hoćeš možda raditi da sledeće sezone, ne znaš? Kako to, ne, ovaj, to se još ne zna. Stvarno ne znam, za sad mi je ono samo u glavi i srcu da dobro i uspešno dovršim, da pošteno dovršim ovu sezonu. Da možeš mirno da spavaš, to je važno. U svakom slučaju, jedan od onako prilično gledanih TV programa i zaista onako može da se vidi sve, za svakog čini se po nešto. Ovako, koga otprilike, evo ja, možda je to možda i rano, ali ko je tvoj favorit? Jel imaš nekog? Da li ti zna? Da li ti misliš da ja kao član žirija sve da... Ne bi smeo, ne bi, ajde nemoj onda, ako ne bi smeo, nemoj. Znači, iskreno. Nemoj da imamo problem. Iskreno nemam favorite. Svarno? Kad bi imao favorite, mislim da bi mi bilo lakše. Čekao bi svog favorita, svu pozitivnu energiju usmjerio bi na njega, ostale bi malo raščistio, međutim ne ide to tako. Jel da? Znaš, ne ide. Kad pred tebe stanu ljudi koji se u nijansama razlikuju, da. Znaš, da je pitanje samo ko je atraktivniji i koji je tog trenutka bio, pa nećemo kažemo bolji, nego interesantni, ko je preko malih ekrana harizmatični, to su neke nijanse koje odlučuju. Ali, blago nama sa ovako talentovnim ljudima. Blago nama. Imamo nešto zajedničko, inače, a to sam, spremajući se za emisiju, našao. Jedna od prvih tvojih uloga je bila u TV seriji Porodično blago. I ja sam igrao u toj TV seriji, to mi je bila prva. I to mi je bila prva i sjeća se da sam bio, se tresao upravo. Kako sam se dao šlagor sad sa ovim blago, nama je porodično blago. Porodično blago, to nam je zajedničko i to mi je bilo interesantno, a i serija Priđi bliže. Ti si bio gost u seriji Priđi bliže u jednoj epizodi, gde si isto bio... Član žirija. Jeste, zaboravio sam to. Sjećaš toga? I to je bilo zanimljivo, ti si bio onako specijalni gost u jednoj epizodi, to je bilo zanimljivo. Tvoja karijera televizijska je negde krenula od Stižu dolare, čini mi se. Jeste, da je tom uzlaznom putanjom i tu se onda Ranjeni orao, Greh njene majke, Nepobedivo srce. Ili imaš nešto, neku ulogu na televiziji koja ti je onako baš prijala, koja ti je baš legla? Pa ima, na jednoj televiziji snimao sam tu Ljubav i mržnju, neku maratonsku seriju od 100 epizoda, ali koja je u našoj izvedbi, kroz ono, reči naših, pero naših scenarista, naših reditelja, postalo vrlo zanimljiva. Znaš, nije bila ni sitcom, nije bila ni telenovela, nego baš onako naša serija. To mi je bilo mnogo zanimljivo, zašto sam igrao negativca. A voliš da igraš negativca? Pa nema za šta da volim ili ne volim, ali to je baš bilo uzbudljivo. Zato što sam u hrpi nekih junaka, odjednom bio neki anti-junak, i znaš, doživeo sam... Pošto mahom mi se na ulici ljudi raduju i hvala Bogu da je tako. Mislim, znam da je obrnut. Ne, znam se. Nemoj. Užas. Tad sam doživeo i to. Tad mi se profilisalo to, ja sam rekao, u stvari nije bitno šta publika misle, bitno, mislim, bolje da me vole, nego da kao jedna bakica tada, moj lik, doktor Bojan Lazarević, je imao 4 ljubavne afere. Znači, imao je regularnu ženu, pa imao sekretaricu, pa imao maćehu, pa imao služavku, nije šala. I onda je gospođa lepo prišla na ulici i rekla mi da sam govedo.
Da li mogu? Govedo jedno. Jurila me do pozorišta. Ali gospođo, to je serija. Ma govedo jedno. Ajde mađaka. Ajde ma, što ono malo? To je sjajno. Majko mila. To je sjajno. I onda kažem, bolje da mi gledaju u nogu. Da li imam? Da li nosim pilotsku kapu? To je sjajno. I ovaj... I da misle da sam romantični junak. Šale, znaš šta, stvarno, malo na televiziji priželjkujem sad posle svih ovih epoha i romantike nekog ono, savremenog jezika. Nečeg bržeg, luđeg. Moderni ovaj, ideju, da. Da, onako, malo mi toga, ne mogu falim, ne mogu da kažem falim, nego sad prosto imam želju sa tim. Dobro. A, ovaj... Dobro, to ti želim, to ti želim, zašto da ne? I volio bih da snimim neki film, akcioni. Jel da? Da. Znači, jel voliš inače akcione filmu? Mnogo volim. Jel da? Ja, šta ti je ono, šta ti je posljednje nešto što je bilo zanimljivo što si gledao? Pa mislim, gledaj sad, posljednje što me je ostavilo baš traga na mene, nije akciono. Dobro. Ali vrlo dramski i klasično, to je ova Ana Karenjina. Dobro. To mi je bilo ludilo. I gledao sam Pijev život i Atlas oblak. Mislim, ni jedan nije akcioni. Da. Ali ja bi malo ta akcija science fiction, to kad bi u Srbiji zaživio. To 3D i to. Ratovi zvezd. Avatar. Dobro. Da je bila šala, da znaš da je bila šala. Da će u dečjem pozorištu Boško Buha da se radi Avatar. I onda su napravili podelu visokih i niskih glumaca, razumiješ? Tako da sam ja bio jedan od avatara, naravno, uz Četka, Viktora Savića i tako nekako. Da, oni su ovi viržasti. Jo, a to je fenomen. Hoće se stvarno nešto? Ma kako, mislim, fora. A to je fora bila, dobro. Kad te novinari uvek, kad te u stvari pitaju o tvojoj ćerkici, Nina, njeno ime Nina, ja imam utisak onako čitajući intervjue tvoje da onako prilično se istopiš kad počneš da pričaš o njoj, što je negdje normalno, pričaš se onako velika je, se puno ljubavi. Moram prosto da te pitam, eto to je neka uloga, životna uloga, kako se snalaziš? Pa, odlično da ti... Jel da? Nas dvoje imamo svoj jezik. Jel da? Mi smo ortači, brate. Čekaj, je li tačna priča da je prvo što je izgovorila tata? Pa da, zato što je najlakše da dete izgovori ta, razumeš? Zato što je videla mene. To sam ja pravio foru od toga, pa sam rekao da ja sam je trenirao, onda je ona rekla tata. A mislim, kako? Mislim, dete je rekla tata, nešto bez veze, jako. To. E, imao sam foru sa Flašicom, snimio sam jedan videoklip. Pošto je ona tih dana bila u fazi tata, tako je pričala, onda je uzmem Flašicu. Stavim joj u usta flašicu i kao mi gledamo televizor, sve to snimam kamerom, ja kažem, ko sam tebi ja? I zvučem flašicu, ona kao ta, vratim flašicu, kažem, ko je najbolji na svijetu? Ta, i tako, besomučno, sva pitanja. To imam kao dokument. Ne, to je dokument, to je za svaki slučaj. Znaš šta, zezamo se, igramo se i mnogo mi je lepo, Bogu hvala, zdrava, napredna. Beba, nije beba, kako sad je devojka već. Da. Proslavili smo prvi rođendan sad. Jel tako? Sad trčimo. Da, sad je druga priča. Reci mi, supruga Jelena Tomaševića, Bosančić, ja sam, moram da te pitam, koja je to muzika koja ste onako kod kuće da... Pa da ti kažem, ja sam... mnogo nam je u posljednje vreme prijao Michael Bublé. Uh-huh. Jamie Cullum iz iste... Ne mogu kažem istog žanra, ali te oblasti. I tako, Jelena. Jelena naravno je otvorenija za muzičke žanre. Ja sam malo taj retro džezi, ne znam zašto. Jedino što nikako mi ne prija je taj neki elektropop ili ne, kako da kažem to, tehno, ta neka elektronska muzika. Mm-hmm. Tu nalazim malo šta. Mada, kad sam bio sad u Beču u muzeju muzike, Mozartovom muzeju muzike, kupio sam neku kompilaciju Mozartovih, Vivaldijevih i Beethovenovih dela koje su obradili čuveni DJ-evi. I to je prvi put da mi je ono ta fora nešto legla. Da si krenuo malo uz muziku. Malo da ću se... Jel da? To je neki haos, jel? Kako, pa, kako svega ovo, ima, razumeš? Mešavina, jel da? Ne znam što je haos, elektro, kako da se... Ali onako svega ima, baš su svega natrpali. Nešto je uspjelo, to je sveći deo uspio, ali nešto i nije. Tako da, možda se to može naći na YouTube-u. Možda nađeš nešto dobro. Ja kažemo YouTube-u ili YouTube-u? YouTube-u, ja kažem YouTube-u. YouTube, jel da?
Da. Već te raspravo. Reci mi, negdje smo pri kraju, evo, evo tu smo. Zamisli, ja imam toliko toga da te pitam. 30 minuta sa, ono kao 42. 42, bit će toliko. Reci mi ovako, da li imaš utisak da mediji, javnost dosta zna o tebi? Pa ne. Ne. Znam da ne znaju puno o meni, baš zato što puno izmišljaju. Mhm. Ovaj, ne treba ni da, treba mnogo da znaju o mojim ulogama, jer ja mnogo govorim kroz svoje uloge. Neke intimnosti, detalje, života i ostalo, smatram da ne bi trebalo da iznosim. Prvo, da ne bi skrenuo preveliku pažnju na moj privatni život, a druga stvar, da bi fokus ostao na pravoj strani, na mom poslu. Znači, ja sam u javnosti, ja sam sad ovde sa tobom, ja sam u novinama, da bih pričao o svojim ulogama i da bih pričao o tome što radim. A ljudi koji intrigira žuta štampa i ostalo, kad bi malo razmislili, videli bi da ja kroz svoje uloge mnogo više govorim nego nego nekim privatnim stvarima. Veći deo je izmišljen, jeftin. A šta da se radi? Pre neki dan neki čovjek se sakrio iza kante i ovaj... Nije čovjek, nego fotograf. Nije čovjek, nego fotograf. Ja, moj. Dobro, dobro. Jedan momak koji radi, razumeš, za neki... Za neki, ono, žuti list, krije se iza kante. Ja sad krenuo da bacim smeće i vidim ga i kažem, zdravo, on pobeže čovjek. Glavom bez obzira, kažem, ba de bežiš, ono, kao da ću da te ujedem. Oni se malo igraju zapada, znaš, kao malo. Da, javne ličnosti će sad nešto misterije, da uradim. Misterije. Dobro je dok se igramo. Tako je. Znaš, dobro je dok se igramo i njima to država kondiciju, trče, kriju se. Imam utisak, znaš, ja obično u mojim emisijama nešto i ne pričam nešto pretarano o privatnom životu, stvarno me ne zanima i ovako, ja imam utisak stvarno da negde javne ličnosti dolaze kod mene baš iz tog razloga što ne pričam i akcenat je na poslu i na onome što radiš i to je meni zanimljivo. Prosto imam utisak da si već si se negde i navikao, čini mi se. Znaš, na sve to što nosi. A pritom da se razumemo, nije to sad nešto, znaš, mega giga neki pritisak. To je sporadično, to je malo, nije to, znaš, na zapadu je to mnogo gore. Ovde javne ličnosti koje igraju na tu kartu baš potenciraju da ne mogu da žive od fotografa, da beže, da ih prate. Možda njih prate, ali ja znam da sam ja jedna od javnih ličnosti koje su u žiži, pogotovo ove jeseni, pa evo javno kažem da nije nikakav sad pritisak, da ne može šta se izdrži. Svako radi svoj posao. I novinari uglavnom ispoštuju. Da. Ako ti hoćeš da budeš eksploatisan, da se daš, oni uzmu. Ako nećeš, malo navaljuju od ustanovića i onda nam ostanu ovako neke kulturne situacije da normalno popričamo. I onda nam ostanem 30 minuta, a ovo je trajalo 40 minuta. Gledamo sve predstave od zone Zamfirove, pa ih ima dosta. Dobrodošao. Dobrodošao. I još jednom čestitka za Narodno pozorište. Hvala. Puno sreće. Pozdravi kod kuće i pozdravi tvoju devojčicu. Jo? Hvala. Hvala najviše. Poštovani gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Za sve vaše predloge, sugestije, kritike, možda koga biste voleli da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka, dakle Dejan Jelača Show 30 minuta, ili na Twitteru, @Dejan Jelača. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.